Golubac. Opština Ušuškana u Braničevskom okrugu na severoistoku Srbije bez dileme postala je jedan od lidera domaćeg turizma. Rekli bismo izuzetno laskava titula. Ali kada se uzme u obzir činjenica da je baš na ovom mestu snažni Dunav oblikovao prirodu na najlepši mogući način i da su meštani oberučke prihvatili ono što im je priroda nesebično darovala, onda ne čudi što se doslovno reka gostiju svake godine sliva u ovaj maleni grad. Iskreno, ni naša novinarska ekipa nije odolela. Sa nestrpljenjem smo iščekivali dolazak i novu avanturu. I već na prvi pogled bilo je jasno da smo na pravom mestu, tamo gde sva čula uživaju u nestvarnom ambijentu. Ali krenimo redom i dozvolimo prvom čoveku turističke organizacije Golubac da nam kaže zbog čega je baš ova opština turistički biser naše zemlje. Kogod prvi put dođe u Golubac, ne može da se otme utisku, ostane zatečen u prvom trenutku i razmišlja da li je došao na more ili je na reci. Tako da je ovaj prvi utisak stvarno fascinantan i celo ovo naše podneblje pod superlativom, ako tako mogu da kažem. Ovde je Dunav najširi, najuže je malo niže u Đerdapskoj klisuri, Đerdapska klisura je najveća i moramo da, kad pominjemo Đerdapsku klisuru, moramo da kažemo da je ušla u UNESCO-vu mrežu geoparkova, prvi geopark iz Srbije, a inače je među 161 geoparka u svetu, odnosno 81 geoparka u Evropi, između 26 zemalja Evrope, tako da je taj prirodni potencijal, ta Đerdapska klisura koju je Dunav napravio, stvarno predstavlja izuzetne vrednosti uz kulturne, istorijske vrednosti koje poseduje ovaj kraj, stvarno jedno nezaobilazno mesto za svakog turistu. A da bismo opštinu detaljno upoznali, obići ćemo sve što je čini tako neodoljivom. Budite i vi uz naš mini serijal posvećen Golubcu i shvatit ćete zbog čega tokom letnje sezone ne smete da propustite ovu destinaciju. A sada vas vodimo do najposećenijeg mesta, spomenika kulture od izuzetnog značaja tvrđave Golubački grad. Nakon obnove koja je trajala pola decenije, 2019. godine otvorena su vrata za posetioce. Nalazimo se ovde gde je Dunav najširi u čitavom svom toku. Širina Dunava između Golubca i Koroninija je dakle preko 6 km, a dakle sama tvrđava nalazi se na ulasku u Đerdapsku klisuru, gde Dunav dakle čini jednu od najvećih i najlepših klisura i iz tog razloga ova srednjovekovna tvrđava vekovima je nosila naziv Kameni stražar Đerdapa, odnosno Kameni stražar Gvozdenih vrata. S obzirom da se do dana današnjeg nije saznalo ko je i kada podigao ovo utvrđenje, mnoge legende vezuju se za njega, a veo misterije uvek priču čini još interesantnijom. Jedna od najinteresantnijih legendi govori da je u ovoj najvišoj kuli utvrđenja, koja se popularno zove Šešir kula, da je u njoj bila zatočena vizantijska princeza, koja kako bi ublažila svoju tugu, gajila i hranila golubove koji su sletali na litice ove strme stene Ridan. Naravno, golubove koristila kao pismonoše i iz tog razloga ova tvrđava i nosi naziv po golubovima Golubac. Druga pak legenda koja je isto interesantna govori da je u 14. veku u blizini tvrđave živela lepa srpska devojka koja se zvala Golubana i kada su Osmanije nakon Kosovskog boja prvi put zauzele utvrđenje, osmanski komandant bio je fasciniran njenom lepotom, želeo je da je priključi svom haremu i s tog razloga slao je poklone, darove da to ona, da prihvati njegovu ljubav. Međutim, kako je ona to uporno odbijala, on je rešio da je kazni na jedan jako brutalan način, to jest on je kidnapovao Golubanu, uzeo srednjovekovnu lađu i odvezao je na suprotnu stranu Dunava, gde je vezao za ovu stenu koja se nalazi blizu rumunske strane i izgovorio reči Babo Kaj se. Zato mi meštani Golubca i okoline popularno i zovemo tu stenu Babakaj, a priča govori da je Golubana odbila da se pokaje, da je u najtežim mukama preminula na toj steni, tako da je lokalno stanovništvo inspirisano njenim imenom i dalo naziv ovoj tvrđavi Golubac. Nakon upoznavanja sa legendama, istorijom, arhitekturom i obaveznog fotografisanja, za one malo spretnije sledi prava avantura.
posetioci mogu da uživaju i u izvrsnom pogledu, dakle fantastičnom pogledu sa ovih najviših kula utvrđenja, dakle dostupne su i penjačke zone i naravno ako posetioci žele da se popnu na najvišu kulu, Šešir kulu koja je možda i najveća atrakcija ove tvrđave, dakle moraju da ponesu sportsku opremu, patike i naravno tu su naši pratioci koji pomažu da stignu do Šešir kule, a odatle je stvarno pogled fascinantan jer mogu da vide čitav ovaj prostor ulaska u naš nacionalni park Đerdap. Kada upijete ovu lepotu i zasluženo odmorite, vreme je da krenete dalje. Nakon obilaska tvrđave preporučujemo da se vratite u Golubac, na reku Dunav, ponos ovdašnjih meštana. Da li ćete se odlučiti za pecanje, plivanje, vožnju brodićem, stvar je vašeg ukusa, ali jednu sportsku aktivnost zaista ne bi trebalo da propustite. Jedrenje na vodi u klasi Optimist. Za sada imamo tu klasu, to su negde dečaci i devojčice do 14 godina i do nekih 50 kg. Znači neko i ko je stariji, a ima ispod 50 kg, može isto da dođe da proba u zakazanom terminu, kada je pogodno za jedrenje, kada ima vetra, kada nije prejak vetar za nekog početnika. A zbog čega je baš Golubac idealno mesto za ovaj sport? Zato što ima jako često vetrova, istočnog i severozapadnog, imamo širok Dunav, nekih između 6 i 7 km, dosta prostora za državna prvenstva gde bude oko 100 jedrilica koje se takmiči, to je ono što je glavno i zašto je pogodno. Od marta do oktobra idealni su uslovi za ovu vrstu sporta na vodi, zato ne oklevajte. A članove naše ekipe interesovalo je i koliko vremena je potrebno da bi se savladale osnove i uživalo na Dunavu. Može brzo ako se prepustiš tome i ako imaš hrabrosti da uđeš u jedan ekstremni sport, a lakše je deci jer oni imaju manje straha nego odrasli. Čuli ste, povedite vaše mališane i dopustite im da uživaju i savladaju nove veštine. A ukoliko ste vi za dodatnu akciju i još malo adrenalina, Golubac nudi rešenje. U Golubcu postoji jedan džip klub koji je osnovan 2016. godine. U tom džip klubu imamo 18 vozila off-road, namenjena za kretanje po tim nepristupačnim terenima. Inače se družimo po celoj Srbiji, idemo malo u inostranstvo i gosti koji bi došli u Golubac i hoće da dožive nešto posebno, neki adrenalinski, neki sport, može da dođe i da angažuje nas da ih provozamo po tim terenima oko Golubca, gde su prelepi vidikovci. Sama vožnja po tim nepristupačnim terenima je jako interesantna, zato što to su staze koje su blatnjave, vozilo kliza, možete da udarite malo i drvo, svašta nešto može da se doživi. U zavisnosti od gostiju šta zahtevaju, mi tako i prilagođavamo te staze i tako te goste i pružamo taj adrenalinski malosport. Nakon avanture na vodi i off-road stazama red je da se odmori. Zato je gospodin Dragiša, popularniji kao Gile, spremio 8 novih apartmana za goste. A preko puta njegovog objekta sprema se još nešto što će dodatno osnažiti letnju turističku ponudu u Golubcu. Lokalna samouprava je mnogo uložila u razvoj turističke infrastrukture. Jedan od infrastrukturnih projekata je izgradnja plaže. Malo vični plivanju i starosedioci, da tako kažem, Golubca, oni se kupaju svuda duž obale Dunava. Međutim, za turiste pripremamo plažu koja je u izgradnji. Nadamo se da će za sledeću sezonu biti u punom kapacitetu stavljena na upotrebu turistima. Da u Golubcu nemanjka sadržaja sigurno ste uvideli do sada, a mi smo tek na pola puta. Sledeće nedelje nastavljamo dalje. Vodimo vas u najposećeniju pravoslavnu svetinju u Srbiji, manastir Tumane. Upoznaćemo vas sa autentičnim delikatesima opštine Golubac koji nose oznaku geografskog porekla i pokazat ćemo vam najlepše ugostiteljske objekte. Dovoljno razloga da budete sa nama i sledeće nedelje, zar ne?